Ćao svima, ja sam Alex. U ovom videu ću vam pokazati svoju kolekciju novogodišnjih čestitki koje inače imam još iz 1973. To su mamine čestitke, ali sam ja dok sam bila mala našla i od tada počela uredno da čuvam, sakupljam sve na jednom mestu i to je trajalo do 2012. Nakon toga nemam, odnosno imam po 2-3, ali ih nisam više uredno čuvala. Sve su negde među nekim knjigama, sveskama, papirima, tako da samo do te godine imam, jer nekako i svi su prešli na elektronske čestitke, što meni nije fora. Mnogo mi je bolje ovako kada mogu to da uzmem u rukama, da se podsjetim i nekako mi je to zaista prava uspomena. Pa da krenemo sa pokazivanjem. Pa ovako, to su sve čestitke koje imam i da sada ne bi srinule, morat ću da podelim u dva dela, ovako. Krećemo od pozadi, ove će kasnije doći na red. Znači, idemo, ovo je iz 72. i to je neko poslao mami. Znači, pa ništa ono posebno, ali takve su bile ranije. Kako stavljam? Ovako, da. Zatim 73. na taj fazon isto previše beline. 73. Uglavnom ne moram baš svaku jednu da čitam. Niti svaku nešto posebno komentarišem jer će trajati predugo. To je sve od njenih drugarica, drugova, rođaka. Ova slična kao one prve dve, još uvek sad je 77. Ova kao da je obojena flomastrima, sad da li jeste ili nije, ne znam. Ovo mi je bila kao malo jako zanimljiva zbog toga šta je napisano. Mislim, bilo mi je čudno to da čitam. Ovo je užas kao neka pozivnica, ali valjda pošto se tada udala. 79. Ovo mi se sviđa i skoro sam je, dobro ne baš toliko skoro, ali ono, u prodaji. Ova mi je zanimljiva, kad sam bila mala bila mi je jedna od omljenih. Ovakve mi se sviđaju inače. Ovo je još uvijek sve mamino, vidite ovo koliko se ofucalo. Ne sviđa mi se uopšte. 83. E, ovo mi je prelepa. Devojčica i kuca i ptičice. Takve volim. I ovo mi se jako sviđa, ne znam zašto. Ovo sam valjda se kupljala markice, da. E, ovo sam ja kao mami pisala za 8. marta, nije novogodišnja, ali eto, tu se našla, sve sam se kupljala. Ovo smo jedna mi pisale, našli smo neku čestitku, pisale mami. Ovo je od, da, od komšije. Inače, da, okrenula sam ih ovako. A ja za svaku bih znala da vam kažem, mislim, za 95% od koga je, samo da je pogledam ovako. Ova mi je najdraža i to mi je od školske drugarice. Nismo se nešto družile, ali baš mi je iznenadila što mi je poslala. Lane i devojčica, znači prelepa. Ovo smo mi pisali rođacima, ali nismo poslali. E, ova me iznervirala kada sam ju primila, to mi je od komšike i vidite. To je bila njena čestitka, neko je poslala, ona je to izbrisala, ušarala. Ovo od komšija jedne baki i deke. Ovo od Vokija, komšije. I ta mi je prelepa, ovo je od moje sestri, od drugarice, ova je meni od školske, prelepa. Ovo smo mi valjda slale majci, ovo smo isto slale mi. Mi smo tako pisale ja sestri, sestra meni, a onda od mame posebno, od tate posebno, od komšije, ovo mi je čudno malo. Ovo smo, da, želi ti sestra, da, meni je to sestra poslala, to sam kao ja kupila da mi pošalje, mislim ono. 94. od kumova, prelepa je i ona. Da, ovo mi je kao od sestre. Koga je ovo od Vokija? Da. Lepa mi je i ta, i ova mi je prelepa. Da, od drugarice iz Delenja. Od kumova, piho kao pozivnica. Mislim da smo mi pisali nekom. Da, mami i tati. Isto kao sestra Ana sa mamom i tatom.
nije ovo od Danijele ili od Brankice? Ne, od Danijele. To je moje sestri. A ovo mi je od drugarice Brankice. To su već koja od 96. godina, od kumova. Od Bokija druga iz djetinjstva. Ova mi je prelepa. Ova mi se ne sviđa. Zanimljiva. Ovo je od komšije, da, s kim sinoće nisam slagala. Uopšte da ovdje piše... Ne. Mama sad je lepo napisao Piškina, jedna je napisao Pixi. Inače zvali smo ga Piški jer nije znao da kaže Pixi. Teo da ga zovemo Pixi. Da, ovo mi je od Bratanice. Ovo smo mi pisale. Ovo od koga je... A, da. Od komšike, zašto onda tu nalazila? Samo je zalepila. Od školske drugarice. Ovo smo nešto mi, to sam ja kupovala. Ovo od Bokija. Bratanice. Te mi nisu nešto. Ovo mi je prelepa, to smo mi pisale. I ova to smo mi. I ovo sve to od bake, mame, tate. Ovo onako, tada mi se sviđala, sad i ne baš. Ovo mi se sviđa. Prelepa. Moram ovako brzo jer zaista će trajati, ono, ovo mi je od komšike, od druga, od nas, od drugarice, ovo mi je prelepo, inače ovo od, a ne, kao baba Rade iz Požine, komšija, komšija, ovo od, druga, ovo od Bokija, ovo mi je prelepa, to sam dobila od komšinice. Sada nebitno je više šta od koga, da ih ja čisto ono ispokazujem. Ova mi je slatka, nekako, ne znam. Ova mi se ne sviđa, ni tada mi se nije sviđala. Po Bogu, šta je ovo? Ova mi je prelepa. I ova. Ovo smo mi kao da pošaljamo našoj rođaki, ali nismo poslale. Lepa mi je i ova. Ova nije. Nije. Ovako imam duplu. Ovo je čudo. E da, ovo moram da pročitam. Ani i Kiko, inače zvali su me Kika, u novoj 2000. godini vam želim mnogo uspeha i sreće, posebno Ani i da se udaš, a ja da snimam svadbu. Također, Kiko, tebi želim da malo manje gubiš u društvenim igrama. Najlepše želje želim i vašim roditeljima, Saša. Da, gubila sam u Neljuse čoveče. Mi se ne sviđa, to nam je inače od komšije, od baki deke. Ovo mi je prelepa, to mi je od komšike. Ja lane obožam. I ovakve isto obožam, gdje ima prozor, dečak, devojčica, životinjice. Ovo mi se ne sviđa, to mi je od školske Brankice. Ovo mi je onako, ali to je sad od novih. Ovo mi se sviđa i to nisam vidjela skoro da ima. Prelepa. Lepa. Lepa. I mislim da je to sve od drugarice Vesne. Ona je tada njen stric prodavao i ona mu je samo onako potkradala. Ovo mi je prelepa. Da, ovo je od Sanje. Pa da, ona obožavala vanzemaljce. I ovo na Disneya sam tad voljela. Kod mene tako neki period dođe da volim od Disneya, pa da volim samo prirodu, pa da volim samo Deda Mraza. Idem prebrzo, ali zaista ih ima previše. Ovakve žive ne volim uopšte. Pih kao razlinice, isto to od druga. Gde je ovo je prazno? Da, tu je bilo ovo, to je od jedne devojke sa kojom sam se dopisivala. Pa me se setila za novu godinu. Ne sviđa mi se. Ovo mi je lepa. Ovo je bilo nešto humanitarno. Ana iz Niša. O, da, isto sam se s nekom dopisivala. Ovo mi se ne sviđa. Ovo mi je prelepa. I ova, tu čak mislim da sam ja birala. Ali od drugarice. I ova. Ista.
Ovo, mislim, da. To je već srednja škola. Ovo je od druga, to je napravio od čokolade. Jok. Dobro, ova je dobra. Ova onako. Ova mi se sviđa. To je isto od Vesne. Vesne. Da, ona je to zaplenjivala. Joj Bože, ovo sam ja pisala sama sebi. Strašno. O, druga, lepa mi je ta, ne sviđa mi se razlika, ova je kao za rođendan, pa jeste za rođendan, ali ne znam, tu je završila, simpatična, ne volim, onako, lepa, i ovakve volim, pa lepa, ali zaista ne volim žive čestitke, ne sviđa mi se baš, ova onako, ova mi se sviđa. I ova. Ova ne. Idemo dalje. Ne sviram od drugarice. Ovo sam ja mislim odabrala. Nisam, što sam mislila da sam ja? To mi je od Vesne. Ajde od... Od dečka, više ne svira. Mislim da je od mame. Da. E, ovu sam ja birala, da. Ova mi je slatka jer je neko drugačije. To je poslao bivši dečko moje sestre. Ovo onako sad mi nije toliko. Ništa posebno. Onako od novih i baš me oduševljava, pa ni ova, ni ova, ovo mi je preslatka, cica maca, ova podrazumeva se, čim su oni tu, također, ne, ne baš, ovo mi se sviđa, vidim da je to od Vesne, Bože mi, zašto misli da je od Vesne, ne, od nas je, porodično, isto, sviđa mi se. Ovo je na neki način leper, onako od onih kao starijih, i tu je Lane. Gde je Lane, to mora da mi se sviđa. I ova mi je, znači, volim te takve nekako, kao umetničke, tako naslikane. Ova mi je lepa, da idemo da sprema svoje poklone za decu. I ovo onako, jeste od novih, ali okej. Ova mi se sviđa. Muzička od dečka, ovo je 2006-a. Pa i ne baš, samo mi sviđaju boje. Ova mi je lepa. Ne. Lepa zbog Lane, inače mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se, ova je neka pravljena. Da, od komšike. Ja mislim da je pravljena. Ih, ovo mi nije novogodišnje. Čerka i zet. Koji je ovo? Ma to dobro je od moje sestre, vidim njenu kompis. Ovo mi se sviđa, maca meca. A da, ovo sam ja birala od dečka. Prelepa je, vidite kakva je. Kao 3D. Ne sviđa mi se. Ovo mi je slatka. Ovo mi je preslatka. Ne, ne. Ala žurim. Ova mi je lepa, ima snega. I ova mi je lepa. Tu su kuce mace, da dam raz. I ova mi se sviđa, ali onako, mislim, oduševljena. Ovo mi je preslatka. To je moj rukopis, da. Ne sviđa mi se. Ova mi je slatka. To sam ja kupila da mi ovo... Ne, čekaj, drugarica Milena. Ali čudno, ovo je kao moje sestre rukopis, pa sam pomislila da je... Moguće da je ona pisala umjesto nje. Pa, simpatično. Sviđa mi se i ova. I ova.
Isto od dečka. On sve muzičke, ali on mi kaže da odaberem. Ovo mislim da je od mame. Ne. Ha, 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 od dečka. A ovo je onda od mame. Bože, od moje migis, drugarice, s kojom se dopisujem. Nešto sam pobrkala. Ovo onako. Simpatično. Ne. Sviđa mi se kamin, sve to poklončići, kuca spava, mata spava. Zanimljiva. I ovo mi je onako umetnička, sviđa mi se. Ovo od drugarice. Ovdje mora da je neke, iz neke godine. Da, i onda sam ih tako spakovala. Čekaj. Ovako. Ovo je kao od mene. Stavit ću ih ovako da ne pobrkam, ne znam sad godine. Slatka. Zanimljiva. Malo pre sam isto imala, lepa je. Onako. Ne. Pa i ne baš. Onako. To su novije, znači novije me teško oduševe. Evo mi se sviđa, umetnička neka. Ko taj rad? Ne. E, ovo. Ovo se zove čestitka. Znači ovo. Obožavam takve. To mi je od sestre i da, ja sam birala. Pa ne sviđa mi se ni ova nešto. Ja, nisam ajde ovdje pobrkala nešto, ovo je od dečka. Znači, 11. Pa dve iste sam dobila te godine, nisam oduševljena ni ovim. Vidite, sve manje i manje čestitka svake godine. Ne znam, čekaj, ne vidim od koga je. Saista, nemam pojma. Ova mi se sviđa. Ali ne baš. Pih, nikako. Ovo mi sviđa zbog ove svetlucave jelke. I ovo mi sviđa da mi odvesne. Vidite, baš je lepo. I to je to što se tiče novogodišnjih čestitki. Nadam se da se sve lepo vidjelo. I da će ovo ličiti na nešto. Ali uglavnom to je to. Ako vam se video svidio, lajkujte, pretplatite se i tako to. Ćao! I tako to. Koliko vam se video svidio, lajkujte, šerite, komentarite, a ovdje ću ostaviti neke predloge pa pogledajte.